Darko, da budemo iskreni, ponavljamo snimak, juče nije uspjelo, ti si sad na klupi za rezervne igrače, što daje još veću težinu tvojoj jučerašnjoj igri. Dakle, juče si igrao za podmladak i bio je igrač utakmice, tako kažem, dao dva gola, a sada si na klupi za rezervne igrače, igra prvi tim. Ja želim da se vratim na ono juče. Iznenadio je car Konstantin, s obzirom na tabelu, s obzirom na vašu seriju. Imao sam utisak da ste ušli nekako lagano u utakmicu, da će sve biti u redu. Pa da, možda smo malo podcenili protivnika, mislili smo da je car Konstantin malo slabiji, međutim oni imaju nekoliko vrlo dobrih igrača u sredini terena i oni su možda bolje otvorili utakmicu, međutim mi smo iz prvih dve šanse odmah dali gol i posle, umjesto da bude lakše, napravili smo mali kiks, primili smo gol i uz to još dobili crveni karton. I posle u drugom poluvremenu sa igrače manje nismo mogli toliko da napadamo, ali protivnici nisu stvorili ni jednu šansu, iako su imali igrača više, mi smo dali gol iz prekida i... Tvoji golovi su odlučili utakmicu, međutim ono što treba reći, čak i kod 2-0, pa i kasnije, taj treći gol nekako nam je laknulo, ali su imali sigurnu pas igru na sredini dok ste se vi dosta mučili. Pa da. I trener nije bio zadovoljan do kraja? Pa da, loše smo ušli u utakmicu. Možda, to što sam rekao, verovatno smo očekivali malo lakšu utakmicu. I trčanje kao da nije bilo na nekom dobrom nivou. Ali mislim, bitno je da smo pobedili. Svaka utakmica, kako sve više pobeđujemo, svaka utakmica je teža i teža. Sada imamo sve pobjede i nadam se ćemo tako nastaviti. Upravo to, važno je i ono kada se ne odigra, Bog zna kako osvoje se bodovi. To se vam mogu ekipe koje su mentalno veoma jake, a vi imate tu atmosferu. Da, da, imamo. Atmosfera je odlična i dobro smo kolektiv i uvek neko iskoči i da gol i mislim da ćemo tako i nastaviti. Neću te pitati gde ti je draže da igraš, ali evo ti trener kao Bucise, bit ćeš na klupi za rezervni igrač, ja ti želim da i danas ponovo odigraš svojih 15-20 minuta ili pola sata. Hvala, hvala. Srećno. Hvala.